Dobrodošli na kanal Darko Patić. Evo danas i 22. avgust. I nešto što sam naručio s AliExpressa stiglo baš danas. Šta sam to naručio? Naručio sam, ja mislim, još polovinom juna mislim da sam naručio. I stiže tek danas, ajde srećom. Pa je stiglo. Moglo i da ne stigne. U ovoj njihovoj klasičnoj žutoj kesici, koju ja često dobijam. Šta je stiglo i šta sam naručio? Evo upravo stiglo, isprobao sam naravno, stiglo je kabel. USB kabel za iPhone telefon. USB kabel. Naručio sam od 2 metra. Sasvim je dobar kabel. I treba mi neki kabel koji će moći recimo da se malo produži, što se kaže, ne moram da budem uz zid, da kažemo, dok punim telefon i koristim telefon. Zašto sam naručio baš ovakav kabel? Zato što ovaj kabel ima ovde, znači, metalnu, tu da kažemo, zaštitu i ovde je plastika, znači, negde treba da je gumirano, ali uglavnom je plastika. Što se tiče samo kabla, on je plavo obeleženo, znači trebalo bi da može da prenese USB 3.0 brzinu. I naravno i sa druge strane ovo kabla je isto metalno. Da li je kabel dobar? Po meni jeste dobar. Jako je kvalitetno urađen i dosta je debel, sigurno ima jedno 6 mm, sigurno, otprilike koliko sam ja uspio da izmerim. Ja sam ga danas raspakovao, ja sam danas probao taj kabel i vidim lepo radi. E sad, šta je problem? Problem je recimo kod ovog kabla da nekada, ako je zaprljan ovde, da neće odmah, sve zavisi koliko je on stajao tamo, dalje oksidirao, pa bi bilo dobro da se to očisti ili alkoholom ili možda gumicom za brisanje. To je jedna caka kad imate te bakarne kontakte, očistite, ili pozlaćene, očistite gumicom za brisanje i zaista će da radi onda kako treba. I ja to prvo odradim, pa onda alkoholom i onda radim. Međutim, ovaj kabel je radio. Ali opet kažem, kod nekih računara, ako imate onaj prednji USB port, ako nemate, ako imate laptop, onda je ok, ali ako imate kućište na onom prednjem USB portu, zna da bude problem. Iskreno da kažem, paket je stigao, pa već posle nekih 15 dana u Srbiju. Međutim, problem je što sam ga ja čekao dosta dugo. Ne znam zbog čega se čeka toliko kada je već stigao u Srbiji. Ne znam što se čeka toliko dugo, ali šta da mu radim. Valjda tako mora. Kabel sam platio 2,82 eura sam platio 3 metra. Ovaj sam platio nešto oko 2 eura. 2,10 eura. Što je sasvim, ajde da kažemo da sam platio 200 i nešto dinara. Kod nas kabel ovakav košta jedno 600-700 dinara sigurno, ovaj kvalitet. Znači ovako nešto da kupite kod nas, čak pitanje da li ima. Za iPhone ovako nešto koštalo bi sigurno. Pa original kabel, koji ne znam koliko je kvalitetan, verovatno jeste, ja nisam nikad koristio. Ja sam video sve to. On je oko 1000 dinara po prodavnicama u Beogradu, dok je ovaj kabel koji je po meni super i kvalitetan, ima dužinu, on je tu da kažemo 200 i nešto dinara, stvarno se isplati. Ima još nekih kablova što sam ja gledao, da imate recimo na magnet, pa sad imate ovako, pa možete da vadite ove delove i magnetom da ubacite. Ima svašta na AliExpressu, Kinezi su sve i svašta izmislili i stavili, tako da sad pitanje koliko to radi, verovatno ispravno radi, ali meni u suštini trebalo
nešto sigurno, nešto jednostavno i nešto dugačko. Ja sad kad uzem razvučem ovih 2 metra, zaista ima, recimo, od kraja fotelje ili stolice do zida možete lepo da. E sad sam naručio isti takav, pošto sam se sa ovim oduševio, pošto je ovo sve aluminijum i plastika, iako je kvalitetno uređeno, oduševio se i uzao sam još jedan od 3 metra. Njega sam naručio pre neki dan, sad kad će to da stigne, ja ne znam, ali nek stigne za 2 mjeseca, ne žurim nigde. Nekad naručim 2 ili više komada, pa kad stigne, stigne. Sad se nadam da će da ubrzaju malo to na carini. Što se tiče samog pakovanja, on dobije tu upakovanu onu antistatičku foliju, ja sam to bacio bio, dobijate ovako ovu, što ja kažem, žutu kesu i to je to njihovo standardno pakovanje. Za ovaj kabel po toj ceni od prodavca kojeg ću ja ubaciti u mom videoklipu u opisu, tamo gde komentarišem kabel, tamo ću ubaciti odakle možete naručiti sa free shippinga. Ja ono što ubacim, to je nešto što sam ja najjeftinije našao. Ako vi nađete jeftinije negde, vi slobodno komentarišite, pišite gde ima da bi budući kupci mogli da nađu jeftinije, da ne plaću ovde 10 eura ako nešto može da se kupi za 2 ili 3 eura. Sličan kvalitet. Naravno, ne verujem da je ovo sad neki ekstra kvalitet, ali opet sa druge strane nije stvarno toliko loš. Mislim, kabel radi, kabel ko kabel. Radi 3.0 i veoma brzo prebacuje. Jedino što sam imao problem, kažem, to je na prednjem panelu kada sam ja uključio kabel i kada sam, recimo, spojio sa telefonom, nekad neće. E sad, kod iPhone-a, ko ne zna, kada stavite kabel, morate prvo da otključite telefon. Nije kao kod Androida da možete odmah da koristite, nego morate da otključite telefon, da prihvatite i preko iTunes-a prebacujete ostale stvari. Što se tiče kablova kojih ima u ponudi na AliExpressu, stvarno ima dosta, imate i kopiju tih originala. Ja stvarno ne znam da li negdje ima original da se nađe, tako po tim AliExpress, Alibaba, eBay i tako dalje. Ja stvarno ne znam da li ima originala, ali opet gledam komentare ljudi i komentare kupaca koji su kupovali, pokazali sliku i pričali i pisali o tome kako radi i šta radi. Zbog toga ja pravim ove videoklipove kako bi ljudi koji kupuju i koji gledaju meni i moje videoklipove znali šta je dobro, a šta nije dobro. Šta da kupe, a šta da ne kupe. Recimo, ja odim u prodavnicu i sad on kaže imate trakasti kabel, pričam znači naravno sada o USB kablovima. Kaže imate trakasti kabel, imate običan okrugli, imate, ne znam, sa nekom zaštitom tamo vamo, šta god da uzmete, ono, pitanje, neki brže pucaju, neki sporije, uglavnom onaj trakasti, dešavalo se par puta da ne radi. Znači ja kupim, ne radi, pa vraća i onda reku, ajde, s AliExpressa da naručim, kad je već toliko jeftino, pa naručim više komada. Nešto ću možda i prodati, nešto ću ostaviti sebi i uglavnom, u svakom slučaju, to uvek treba. Ovo sam najviše naručio zato što je jeftin i zato što zbog dužine ne moram da budem pripijen. Recimo, najgore mi je kada ja u kućište moram da ubacim USB i sad dok ja to provučem, ja već izgubim metar. Da ne bi telefon stavio dole ili kod kućišta, jednostavno, ovo mi je bolje nego da uzem onaj USB hub. Taj hub često puta ne radi kako treba. Ako nije kvalitetan ili ako ne nađete na dobar. Tako da mislim da je bolje uzeti 2-3 metra kabla tog i ono super je. Možete da, ako vam slučajno utičnica nije blizu kreveta, fotelje ili radnog stola, možete da uključite drugi kraj sobe ako imate 3 metra da vučete i da to bude to. Što se tiče ovog kabla, ja ću ostaviti naravno link gde možete kupiti, free shipping je u pitanju i sad gledajte samo da vam pošteri ne uzmu dodatno par ako ne treba, zaista meni niko ništa nije uzeo, dosta što sam naručivao.
Za preporuku svakako kabl, lepo radi, tako da ko ima iPhone telefon zaista možete. Mislim da ima i za Android, nisam gledao, ali za iPhone sam gledao, pošto sad u zadnjih godinu dana iPhone telefon koristim, pa mislim da je ok da uzmete ovakav kabl. Znači to je plavi ovako, gledajte da bude za 3.0, imate aluminijumsku zaštitu, imate ovde plastiku, stvarno kabl vrhunski. Mislim, vrhunski odrađen sad. Kako će da se pokaže, ne znam, za sad radi dobro. Danas sam ga priključio, video radi super. Ima, kažem, problem na prednjem panelu, samo da li je to do mog računara ili nije, ne znam, USB-ovi mi rade, na primjer. Ali, recimo, nazad, kada na matičnu ploču priključim, radi super. To je to što se tiče kabla, samo pazite kad uvijete, gledajte da opet blago savijete, da ne lomite, jer posle kabel može da prestane da radi, ipak je to unutra samo, da kažemo, žice. Hvala puno što ste gledali ovaj video i do sledećeg nekog videa. Pozdrav!